Kulturno-zabavni program u organizaciji mesne zajednice Popovac i kulturnog centra pod pokroviteljstvom opštine Paraćin, upriličen u Popovcu prošlog petka, okupio je veliki broj meštana tog sela i okolnih mesta. Nastup benda New Deal i DJ Mikija privukao je veliku pažnju. Svako selo je specifično i traži nešto drugo. U Popovcu, selu kao takvom, ono je više opredeljeno ka nekom urbanijem, alternativnijem zvuku, rock'n'roll zvuku. Zato je večeras New Deal i DJ. Sve ostale manifestacije po selima su bile jako posjećene, jako lepo prihvaćene od strane meštana, a i ljudi sa strane. I narednih godina sa ovom praksom ćemo nastaviti, jer se pokazalo da inicijativa sa selima, da se neki kulturno-umetnički zabavni sadržaj približi ljudima sa sela, dalo velike rezultate u smislu da su ljudi, kako da kažem, da su zainteresovani za takve sadržaje i da se lepo provode i da im je jednostavno lepo te večere i tog dana. Leto je bilo puno manifestacija, organizacija je bila na vrhunskom nivou što se tiče koncerata i što se tiče i ne samo koncerata i manifestacija po selima, nego i izložbi i književnih večeri. Celo leto, da ne zaboravim, pozorište gde su isto bile predstave i filmovi. Celo leto je bilo tako koncipirano da ima neko dešavanje, ako ne svako, onda svakog drugog ili trećeg dana. E sad, jedna lična poruka. S obzirom da sam ja poreklom iz Popovca, to jest moji roditelji, meni je jako drago da se na neki način kulturno leto završava u Popovcu i da se završava sa rock'n'rollom. Manifestaciju su pozitivno ocenili svi prisutni, a naročito pripadnici mlađe populacije. Ovde je prva organizacija taman da se mladi još više združi, da se lepo provedemo i zabavimo. Pa puno nam znači. Odavno se nismo skupili ovako u većem broju, tako da ovo je prvi put posle ne znam ja koliko godina, iskreno ni ja se ne sećam, ali ovo nam puno znači za selo i da se ljudi skupe i da se druže i ne znam, puno mi je srce iskreno. Cilj ovakvih manifestacija je oživljavanje društvenog života u seoskim mesnim zajednicama, a ovo je bila dobra prilika za sve one koji vole da uživaju u dobroj muzici, da se dobro i provedu.